Noć već prolazi, sunce izlazi, prekidamo san. Počeo je dan, na noge skoči ti, zube operi, lice umivaj, peškirom obriši. Sad pidžamu svuci, odeću obuci, čarapice, patike i kačket uzmi ti. Onda za sto sedi, doručak pojedi, igrati se možeš odmah sada ti. Hej, drugari, ajde sada svi, zapratite kanal da se družimo mi. Učit ćemo zajedno i pevati glasno, pritisni subscribe i bit će ti jasno.